Apsolutno pokušavam, ali kada bi vas koleginice koje stoje iza vas pustile da govorite. A da, samo što ste svi prijavljeni, to možete pričati nekom drugom. Onda ću ih ja odjaviti. Ko viče, sve, ko viče. Svi vičete, je li tako? Nisto, svi ipak ima i nekih kod vas koji ne žele se pridruže ovom cirkusu. Može svakako, nek se odjave Aleksandra Jerkov, neka se odjavi Marinika Tepić i tako dalje, da naprave prostor. Nemojte se pravite da ne znate kako funkcioniše sistem. Ajte ponovo. Evo. Hvala. Ima minut i 49, zato što nemam 15 sati koliko ste ukrali objedinjujući raspravu. Ali je više nego dovoljno da pročitam vest od 7. septembra 2017. godine za predsednika parlamenta Kosova izabran je Kadri Veselji. Za njega je glasala Srpska lista. Potpredsednik parlamenta gospodin Simić, predstavnik Srpske liste, izjavljuje: idemo sledećeg dana na konsultacije kod predsednika Aleksandra Vučića da vidimo da li ćemo u vladu. Ko je ovde Haradinajeva vojska u Srbiji? Ko je ovde Tačijeva vojska u Srbiji? Da li oni koji su Haradinaja izabrali za predsednika vlade Kosova ili mi koji smo bili protiv toga? Možete da ponavljate te laži koliko god hoćete puta. Hvala, prošlo više vreme. I minut 49 proverite u sistemu. Minut 49 proverite u sistemu. Dobit ćete opomenu svi, ne možemo ovako da radimo. I nemojte da urlate na mene. Nisam ovde u parlamentu da bi se vi življavali. Aleksandra Jerkov, nemojte da dobacujete vas, ama baš ništa nisam pitala. Ništa. Ne komuniciram sa vama. Nisam ja učiteljica, nego vodim sednicu, a vi ste slika i prilika vaše političke opcije. Tako je. I jako je ružno, gospodine Đurišiću, vi ste u ovom momentu napali Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji. I vi njih osuđujete što se na svoj način bore za opstanak na toj teritoriji. Lako je vama u centru Beograda da držite pridike i da se smejete poslanicima Srpske liste na Kosovu i Metohiji. Vi nešto znate o njihovom životu. Pauza 5 minuta. Ovo stvarno, ovo, prevazišli ste sami sebe. Prevazišli ste sami sebe danas.